de café, programsko v jeziku, postoje, načini, kako komentirati neki tak. Evo, na primer, ovo naređenje, eko, ovaj kod je komentar, se izvršava. E sad, ako hoćemo da komentiramo ovaj kod, najlakše je staviti dve kose crte ispred taga. Run. I vidimo da se ova operacija ne izvršava. Ovo je jedan način komentiranja nekog taga.